I Aranđelovčani, ali i turisti grada pod Bukuljom kažu da Aranđelovački vašar 26. jula treba doživjeti. Ulica Kralja Petra I u kojoj se mi trenutno nalazimo zatvorena već juče za saobraćaj. Aranđelovački vašar već dugi niz godina traje dva dana u organizaciji javno-komunalnog preduzeća Bukulja. A i danas i juče svi posetioci vašara mogli su da pronađu sve što im treba, kako za kuću, tako i brojne rukotvorine. Sa druge strane, najmlađi sugrađani uživaju kao i svake godine u bombonama, slatkišama, a i u vožnjama na zabavnim atrakcijama. Saša Miletić iz Paraćina, gospodin koji također izlaže na Aranđelovačkom vašaru, rekla bih da je ovo sve ručni rad. Ne, mašinski na grubo, pa ručno se finišira samo. Ne bih mogao da izbacim ovu količinu ručno nikako. Jesam dobar, ali baš toliko. Ne. Kažite mi, šta je to što se najviše traži sa druge strane, na čemu se bazira upravo vaša proizvodnja? Uglavnom religijski program prolazi, umetničke stvari manje više, tako, ima od do, radi se, trudimo se da bude to lepo, da bude dobro, kvalitetno, da nas nadživi po mogućstvu. Koji su to materijali koji se koriste? Uglavnom drvo, recimo, radi se od drveta, pa se zaštiti, napravi se da može da se obriše vlažnom krpom, da izdrži vremenske uslove. Da li radite i po poručbini? Naravno, naravno. U principu od 2 cm do 2 metra može da se pravi ikona po potrebi. Naravno se održi proporcija. Veće su skuplje, deblje, teže za rad, ali Bože moj, ko kako voli. Ima li nekih pitanja, možda i Aranđelovčana, upravo vezano za vaš rad, kako, na koji način? Šta je to što vas najčešće pitaju? U principu da li je ručni ili mašinski, znači to je nešto najčešće. Ima ljudi preferiraju ručno, ima ljudi koji vole da bude lepo na pogled i oni dođu kod mene. Onaj ko hoće ručno, onaj kod drugog, skuplje je ručno, više vremena treba, ali ja mislim da radimo mnogo više detaljnije nego bilo ko što radi ručno. Ali sve to prođe upravo kroz vaše ruke i tu mašinu naravno, neko treba, znači, da pusti. Ne možete da ubacite cepanku i da dobijete gotov proizvod za sada. A za u budućnost vidjet ćemo. Da li se često na Aranđelovačkom vašaru, imate li stalne kupce ovde? Drugi put sam ovde, već ima ljudi koji dođu ponovo. Znači, jednom, kome se sviđa, on će doći ponovo. Kome se ne sviđa, može da mu poklonite, ne sviđa mu se i gotovo. Znači, to je taj tip robe. Neko voli samo da bude na slici, neko voli ručno, neko više preferira, recimo, kamen ili šta ja znam, ali uglavnom je drvo kao neki prirodni materijal. I svako drvo ima dušu. Ne možete da napravite dve iste, čak ni mašinski, jer dva drveta su različite. Mogu samo da liče. Dobar dan, gospodo, izvolite. Neko ko je stalno na Aranđelovačkom vašaru i ko je prepoznatljiv već i po kvalitetu i po šali i razgovoru. Hvala, tako je. Kažite nam, kakva je potražnja ove godine? Pa dobro. Dobro, naše mušterije se vraćaju, dolaze, prepoznaju nas, uvek dođu zadovoljni i mi i oni. Meni je tako drago kad nas prepoznaju po kvalitetu i onda smo tako i mi zadovoljni, a i mušterije zadovoljne. Kad kažu tražili smo vas, to je najbolji kompliment. Tako da znate da uvek možete pojesti dobro, sveže, kvalitetno, tako da radimo celu Srbiju. Uvek, gde god se nađemo, naše mušterije moraju biti zadovoljne. Zamerit će mi Aranđelovčani ako ne probam bar da dobijem recept za te tortilje od vas. Ma kako ne, dobit ćete sa pljeskavicom, sa čim volite, sa piletinom, sa dobrom kobasicom, malo pikantnom. Samo mi recite šta volite. U čemu je čar ove tortilje? A pa to je posebno nešto, to je posebno. Naš ćumor je poseban i testo i naša gospođa koja radi tortilju nema joj ravna. A sećam se da ste mi pre neku godinu rekli da i vašar i sve to doprinese upravo da kvalitet i da sve to bude dobro. Jeste, jeste. Zahvaljujući tortilji, verujte, zahvaljujući tortilji mi imamo toliko dobru potražnju da baš smo zadovoljni ovde u Aranđelovcu. Tako da ljudi mogu pojesti pljeskavicu svakog dana sa lepinjom, ali je tortilja čar vašara.
i pljeskavica ovako malo sa prašinom, kako mi to kažemo, to je ono pravo. A kažete mi, jel Aranđelovčani pitaju za cenu da li se menjala ili ne? Dobro, prepoznaju vas i to je to. To je ovako, i, kako da kažem, svako mušterije zavisi koliko ko ima, tako se i ima, ko ne može, za koga je to visoka cena, ko ne pita, ko će samo da pojede dobro i tako. Uglavnom ljudi hoću dobro da pojedu, to je suština. Kvalitet ne menjate, a rekla bih ne menjate ni ekipu jer se nam svi dobro pozna. Pa jel tako, hvala na tome, hvala, jeste, trudimo se, maksimalno se trudimo da nam mušterija ode zadovoljna. Vašaru se najviše raduju najmlađi sugrađani, a za njih na ovogodišnjem vašaru jedna novina. Razgovaramo sa Danijelom Simeunovićem. Vaša, da kažemo, igraonica zove se Skok Skok. Šta sve obuhvata? To su dvorci i tobogani na naduvavanje, za iznemljivanje od 8 do 10, mislim od do 10 godina dece. U jedan mogu da uđu do 10-oro. Bilo je mališana i sinoć, kakvo interesovanje bilo? Sačuvaj Bože. Da je bilo ovde još jedno 30 radnika, mislim da bi bilo malo. 100%. Ja se nadam samo da će danas da ovo izguramo nekako. To znači da deca lako nagovaraju roditelje da ih dovedu? Da, strašno. Nisam se nadao ovome nikako. Prvi put stojim ovde na vašaru i stvarno sam prezadovoljan. Pre zapravo ovog razgovora rekli ste mi da ste i vi naš sugrađanin. Odakle zapravo dolazite u Aranđelovac? Da li se ovim bavite i ovde, da li naši sugrađani mogu da vas angažuju i za rođendane ili za naravno, druge? Naravno, za rođendane, za sva veselja, krštenja, rođendane, svadbe, za sva veselja. Svakako, kada govorimo o ovakvim atrakcijama za decu, tu je bezbednost neophodna. Tako je, tu su devojčice koje gledaju na decu, da se nešto ne desi, također i na nekim svadbama, na krštenjima, isto uvek će budu po dve, tri devojke koje će da pažu na decu, da bi roditelji mogli da uživaju sa strane, malo da se opuste i tako to. Šta kažu roditelji što se tiče cene i koliko deca mogu da provedu vremena unutra? Prezadovoljni su svi, ja mislim, 200 dinara su 5 minuta, mi ostajemo uvek malo duže i tako, da svako dete ostane po 10-15 minuta.